Remi, sad ću... Koliko imam poena? Ne znam. Ti, ovo ti... Šta to meni briga, koliko imaš ti poena? Sam izašao, bre. Što mi je... 10. Pa ne, do 5,5 igram. Ali imam 5,5, 4,5. Ne znam. 5,5. Ajde, jedna nekom gratis, ajde. Ajde, nek je 4,5, ajde. Eto ti sad, vidiš ti sad čovjek. Ajde, ja pričam s njim i on... Ajde, jadno te častim. Neću da ti, šta ti meni da čućaš? Pa častim te jadno, šta vidiš, 5,5 već sam izašao, ali ja ću opet dva puta izlazim, ajde, pošto dva puta. To ćeš ti, sutra, znaš, to ćeš sutra. Samo da ti kažem da ćeš to sutra. Ma da. Dobro, to je pošteno. Pošteno, brate, sam da i kako. Kako ti rešiš? Idemo da. Idemo. A nema veze, ti si naš čovjek, brate. Au, au, au. Toga će dozve, pa će toga dozve, pa će toga dozve, pa će da bude to čudo. To, to, pa to, dobro. Sve to dobro. Super. Tu, pa će tu. Sve kako treba. Nešto. Nešto. Lako. Nešto. Lako. Samo igrati. On će imati jednako uzmeš. Sa H da uzmeš. Aha. Sa kaš? Sa H. H pešaka. Da li je H pešak ili nije igra se to? Ne dam se brani ono. Kako ste ono... A ne dam se bre ja! Ja se ne dam brani! Ali ne dam se prijatelj moj! Koji si bre ti? Šta stavio? Pogledaj što sam sad uradio, majko mi, kako ovo igrao. Kako sam ovo bez zezad igrao? Kako ovo sad igrao? To je čudo neviđeno. Kako igrao ovo? To je čudo neviđeno. To je čudo neviđeno, znaš? Ajde, ajde, skupi šta? Drvca, skupi šta? Drvca, šta? Drvca, skupi drvca, nego šta? Skupite. Skupi mala drvca. Ne nosim drvca. No, nosim bre, šta? Šta to misliš? Mene strao, tebe? A to ćeš da uvijek, znaš. Ša? Ješa? Dobro, ne, nemoj da se brineš, znaš. Nemoj da se brineš ti. E, moj ti. Tu, tu. Pa tu, kako je. Tu. Sad može, sad sve jedno. E, sad mi kaži kog da guram. Ako sve dok mi, ša, sad mi kaži kog da guram, ja guram. Evo, odmah. Guraže, koga hoćeš? Šta mene briga koga će da guram? Šta to mene briga kako odo. Se budeš? Odo. Šta me briga? Odo. Šta me briga? Nije. Šta me briga? Idem. Idi. Idem. Idi. I čutim. I čutim bre, pa ne kratiš. I čutim. Idem. I čuti, a? Gde ću sad ti raditi? To je za kraj. Šak je to dobro. Ja sam sad crkvio. Jedan ovde. Dobro, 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 ti si. Idemo. Tu ne mrdu. Tu. He. E sad sam. E, jedan meč. Evo, evo, ne znam, neki je, valjda je sad, ima sad 5,5. A ja mislim da je bilo i duplo, ali nema veze. Ne brojim. Brojiš. E sad, drugi ako hoćeš. Ajde, drugi, idete ja u te, ali sad nema više. Nema. Ne mogu da te puštam, ja ne mogu.